Pozdrav svima, evo nas danas u jednom reviju, gdje bi vam predstavljao Ursuza C360. Kao što vidite, ovo je standardni model. Jako lepo urađen. Baš lepo. Ne znam tačno koga je pravio, ali ima, eto vidite, lepih animacija. Mislim, animacija... lepih tekstura. A što se animacija tiče, sa spoljne strane može da otvori poklopac, da doda tag, da otvori vrata, da... ne znam šta se pomera, ali nešto se skida i dodaje, ne vidim šta. Ne primećujem da se išta mrda, ali ne vezi. Znam da se, znači, evo ovamo, kad dođete na slovo R, skida se i stavlja trokut. Trebalo bi... ne znam zašto, ali trebalo bi... aha, skida se ovo, ali trebalo bi da se mogu dodati... mislim, lakobran iz polja, ali možda i nije. Možda je iznutra. Nema ni veze. Možete skidati mu rotaciju i stavljate. Možete otvoriti i ova vrata. Ajde vidite kako je iznutra. Po meni imam malo mali, možda video krug, ali je, ajde. Može da se kaže da nije tako loše. Sve u svemu nema puno nešto unutra da se pokaže, od ICA isto sve što može napolju, znači da zatvori ta vrata i može, vidite, da skloni poklopac i mogu da ga otvorim odavde. Mislim da gore ne može da otvori, ne može da... evo, pošto je to, ipak je iznutra, iznutra se dodaje to. A ovo je... ne znam šta. Nije mi jasno. Nema veze. Sve u svemu, poslušajte zvuk. Može da stavi uzane ovakve gume, ali može ove uzane gume sa tegom i bez tega. Tako da, kako ko voli. Evite, može sa ovim duplim gumama, mada ja to baš nigdje još sad nisam vidio da neko koristi duple gume na Ursuzu. I ove prednje kao da su sa prednjom učom, ali nisu, to su samo takve gume. Šta sam htio kažem, može da ima, vidite, ova svetla od napred kao dodatak. Ovo je, mislim, isto, da, ovo je standardna verzija, a ovo je isto tako standardna verzija, ali sa tim prednjim kao gumama. I može da doda ovo za front ladder, ali onda morate posebni front ladder za njega, ne može da se kači ovaj običan iz igrice. Nemam tu puno šta da vam sad pričam, da ga sad ja tu nešto puno testiram. Kada ću vam malo koliko može da povuče, kako stvari vuče neke od prikolica.
i malo da vidite kako je dobar u oranju i to to. Ajmo malo da ga postiramo u oranju. Link moda ćete imati u opisu klipa, a mi se vidimo u nekom narednom videu.